Ovaj budžet je deo državni, nasredeno, kockarski, odnosno hazarderski, je objasnam zašto, nerazvojan i stagnirački. Znači to kako je jedna kuća, familija, da je zadolžena od hipoteka i sad je zadolžena da ih potroši za luksuz, za sad, za prste, za vanče, za godišnji odmor, na neka aktivna lokacija, a ne da vloži u nešto što će znači održavanje na kućeta, ušte pomalku nešto što će znači možnost ta familija da se ozadno da bude prihod. Sjajno!